Ministar sporta i omladine Vanja Udovičić po obilasku radova u Kostolcu na uspostavljanju novih zaštitnih nasipa rekao je da mu je najbitnije da su ljudi koji su upoznati sa situacijom optimisti i da sa njihove strane čuje samo reči optimizma. Udovičić je objasnio da je želeo da obiđe sve mlade volontere koji se bore protiv poplava, sve one koji su se žrtvovali u prethodnih par dana i svojim entuzijazmom, energijom i hrabrošću pokušavaju da promene tešku situaciju na bolje. Moram samo da urgiram na sve mlade, na sve volontere da nastupaju u skladu sa kriznim štabovima. Nisu nam potrebne ishitrene reakcije pojedinaca ili pojedinih grupa, nisu nam potrebne ni panične reakcije nekih. Ja molim sve organizacije, sve one koji su izašli na teren, samo da nastupaju sa pravilima ili sa predlozima kriznih štabova, jer je to neophodno u ovom trenutku, jer stvarno nam veća kriza od ove nije potrebna. Udovičić je razgovarao sa mladim volonterima ispred termoelektrane Kostolac B u mestu Drvno, gde su sinoć iz preventivnih razloga uspostavljali bedem od Đakova peska. Savetnik direktora policije Bratislav Dikić tom prilikom rekao je ministru da je sve pod kontrolom i da se sprovode aktivnosti koje treba da spreče poplavu termoelektrane i okolnih mesta.